Jesi li čudotvorac? Ne, nisam. Onda izađi i reci im to. Neko je proneo glas da ovaj ovde leči Dodirom. Lečiš li Dodirom? Ne, oče Nikanore, lečim travama. Dolaze bogalji bez ruku da im vratiš ruku. Možeš li travama? Ne mogu. Evo, jeste li čuli? A slepcima vi da vratiš travama. Možeš li? Ne mogu. Onda šta možeš? Dosta. Neću da dozvolim da se ovaj Božji hram pogani. Ostavi čoveka na miru, Nikanore. Dimitrije, idi reci da otvore kapiju. A ti, Doroteju, poleči koga možeš polečiti, a koga ne možeš, ti uteši. I to je naš posao, Nikanore.